čuli smo sad u prilogu onako jednu malu retrospektivu zapravo svega što se dešavalo, mogu slobodno kažem, čitave protekle nedelje i negde je sada došao trenutak da i zaključimo neke delove te priče. Ja bih voljela prvo da se osvrnemo na ovu Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija i sve što se dešavalo u tom smislu. Evo, predsjednik Aleksandar Vučić je povodom boravka u Njujorku rekao Srbija je ta koja poštuje međunarodno pravo i negde isto to očekuje i za uzvrat. Sad, koliko je Srbija u ovim izazovnim vremenima uspela prema vašem mišljenju da istakne taj problem i pitanje Kosova koje je za nas nekako više decenijski problem i da zapravo stavi u fokus sada u ovom trenutku kada je fokus bio apsolutno na Ukrajini? Mislim da mi to radimo vrlo dobro i da koristimo sve svoje resurse da istaknemo taj problem. Samo je pitanje dokle ćemo moći sami. Tamo je podrška međunarodne zajednice neophodna. Zaista je ovo paradoks što su sve oči uprte Ukrajinu i da se svi bore za zaštitu ljudskih prava u Ukrajini, ali šta je sa Srbima sa Kosova i Metohije? Ko se brine za njihova ljudska prava? Srbi sa Kosova i Metohije su danas među najokruženijim etničkim zajednicama na svetu. Samo od dolaska Kurtija na vlast, broj etnički motivisanih i verski motivisanih napada je skočio za 60%. Samo od početka 2021. do danas je zabeležen 224 napada. To su zaista strašne stvari. Dobre, sada kada to kažete, a u svetlu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, koliko mislite da se u stvari reč o Srbima sa Kosmeta čula među delegacijama svetskih država? Mislim da se čula. Predsednik Vučić je vrlo koncizno i jasno istakao ono što najbitnije. Tako da ja mislim da se čula. Da to neko razume. Zato što evo, kad pričamo i mi ovde u emisiji i zapravo svih godina unazad, nama je vrlo jasno šta je problem sa pitanjem Kosova i Metohije i negde svako ko je bio na vlasti proteklih godina stoji pri tom stavu da mi ne damo Kosovo i da nikada nećemo priznati Kosovo. I to se ne menja, je li tako, godinama, ali onda s druge strane, ko to razume? Ko razume šta je nama Kosovo? Imate utisak da neko od tih pripadnika koji su evo bili ovde, sve te članice, da su zaista razumele to pitanje? Evo, to može da se uporedi i sa Turskom koja ima takođe to kritično pitanje, sa Grčkom. Dakle, ima tih zemalja koje razumeju šta je tu sporno? Da kažem, mnogi zemlje na svetu imaju problema sa secesionizmom. Svakom je svoja muka najteža. Dobro, jeste. To je činjenica. Ono što ja smatram da bi trebao da bude naš najjači argument, i što moj mentor, profesor Jeftić, i ja kao njegov učenik ukazujemo već godinama, jeste rastući islamski ekstremizam na Kosovu i Metohiji. Više od 400 kosovskih Albanaca je pristupilo islamskoj državi u Siriji i Iraku. To je najveći broj stranih boraca koji je sa teritorije Evrope pristupio islamskoj državi. Imamo više od 250 povratnika. Šta je s tim ljudima? Ti neki programi deradikalizacije koje Priština sprovodi su upitni. Reći vam podatak iz 2013. koji su albanski izvori naveli. Više od 50.000 Albanaca na Kosovu praktikuje vahabizam, nerigidni oblik sunitskog islama. To su stvari na koje niko ne može da ostane ravnodušan, jer predstavljaju opasnost ne samo za našu zemlju i za region, već i za celu Evropu. Ja bih to recimo istakao kao vrlo bitan i jak argument na osnovu kojeg mi možemo dobiti podršku međunarodne zajednice. Sećate se onih slika, to smo puštali, ja mislim, u eliminacijama, onog rušenja krsta i tako dalje. Rušenje hrišćanske baštine, to je vrlo bitno pomenuti. Hrišćanske baštine. Mislim da je to argument na koji zaista međunarodna zajednica ne može da ostane slepa. Da, ali takođe ono što se od nas očekuje sada u svetlu ovog rata u Ukrajini, koji je već 200 i kusur dana traje, je takođe da pojačamo pritisak i u stvari da uvedemo sankcije prema Rusiji. I čuli smo to i od predsednika Vučića direktno, a takođe i svedočili smo onom non-paperu kada je u pitanju Kosovo i Metohije, odnosno rešavanje tog Gordijevog čvora. I koliko mislite da u ovom trenutku možemo uopšte da se oduprimo pritiscima sa različitih strana? Što od Sjedinjenih Država, što od Evropske unije, što od nekih drugih partnera? Biće jako teško. Ovo su sigurno najžešći pritisci od 99. Biće jako teško. Mi smo mala zemlja, svesni smo našeg položaja, ali mislim da Srbija ne treba nikom da uvede sankcije.
Zato što smo bili pre svega pod sankcijama i vrlo dobro znamo šta sankcije nose. U studiju nas je u ovom trenutku pridružio i profesor dr. Dejan Miletić iz Centra za proučavanje globalizacije. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro, sa zadovoljstvom. Dobro, mi smo i prošle nedelje pričali negde o sličnim temama, ali evo sada i na početku ovog razgovora sam rekla, dobili smo priliku da zaključimo šta je sve to obeležilo proteklu nedelju. Osvrnuli smo se ponovo na sve što je rečeno na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. I evo sada vratila bih se ponovo na ovu rečenicu da je Srbija ta koja poštuje međunarodno pravo i mi stalno ukazujemo i podsjećamo na to i podsjećamo na sve korake koje smo preduzeli, a svedoče o tome. A mogu li se onda očekivati nekakve promene u principima na kojima počiva taj međunarodni poredak? Dakle, videli smo koliko puta je srušen. Hoće li neko shvatiti šta se dešava? To bi dobro bilo i za međunarodni poredak i za nas, ali nažalost nema indicija da su spremne zapadne velike sile da naprave taj ustupak međunarodnom pravu, odnosno da naprave korak nazad, konstatuju određene greške i onda krenu punim jedrima napred. Oni uporno insistiraju da na pritisku, da konfrontiranjem sa interesima Srbije i srpskog naroda trebaju da deluju na taj način i da izvuku neke korisne aspekte za sebe. Ja mislim da je to velika greška i za nas je važno istorijski, nacionalno, kako hoćete, da prosto uvek podvučemo istinu, da se borimo za istinu, da se borimo za principe. To je ono što mi možemo kao mala država, kao narod koji je i 90. prošlog veka i u kontinuitetu, stalno pod pritiscima, sankcijama koje kakvim, stalno mu kažu da je ono što je belo, kažu to je crno, a mi kažemo belo, a mi ne možemo uopšte da... To je jedan kontinuitet jedne pogrešne politike koji naravno vraća se u lice upravo tim faktorima koji su toj protagonistima te krize na Balkanu, jer raspad Jugoslavije je rađen na uštrb srpskog naroda, a Kosovo i Metohija je samo završni čin te drame koja se dešavala. I uvek nekako su Srbi bili krivci, Srbi su krivci jer su najbrojniji, Srbi su krivci jer su najorganizovaniji, Srbi su krivci jer su uneli svoju državnost u Jugoslaviju koja se raspadala, Srbi su krivci jer su spremni da se bore za slobodu. Znate, to je ono što očigledno mnogima... I kakav je onda položaj Srbije danas? Ako znamo šta je sve to bilo godinama unazad i mi smo uvek bili krivi, hoćemo li izaći iz te senke krivice nekada? Položaj je vrlo složen kada je u pitanju Srbija, ali mi smo pokazali visoku vitalnost i sposobnost da se kao narod, kao država regenerišemo. U kratkom roku, posle svih tih nedaća, mi smo opet vratili neko samopoštovanje, ako hoćete, uprko svim tendencijama da se rastoči naša državnost, da se unizi naš narod, da se institucije uruše skroz i tako da. Mi smo se opet podigli, možemo da branimo istinu i pravdu i to ćemo raditi. To smo uvek radili. I to ne zavisi ni od Sjedinjenih Država, ni od Rusije, ni od bilo koga. Naš narod je miroljubiv narod, narod koji nikad nikoga nije napao, borio se u Jugoslaviji za svoj životni prostor, bori se na Kosovo i Metohiji za svoj životni prostor. To što su ga proterali, sankcionisali, što trpi koje kakve nepravde, ugrožavanje ljudskih prava u ovom trenutku iz dana u dan. Mi vidimo kršenje svih dogovora, svih sporazuma, neprestano, ne da ne realizuju, nego i krše ono što bi morali da poštuju i tako dalje. I niko tu ne nalazi za shodno da kaže jednu reč ružnu istim tim protagonistima, to je jedno. A s druge strane, vidite i sami, ni pravda za našu decu ne može da se izbori, ili nikog ne interesuje ta pravda, interesuje ih samo njihova pravda. I ti dvostruki standardi, to licemirje, ta nečasnost u ponašanju, prosto kao da nema granice, ali bojim se to nije dobro za svetski poredak, odnosno mnogi će se iznenaditi koliko može sve to da ide duboko u urušavanje, unižavanje svega. Biće surovi pragmatizam na sceni, sila
i to je ono što najmanje želimo u svetu. Pa nam je upravo i situacija trenutno u Ukrajini i situacija sa ovim referendumima koji su u toku, ide ili ne ide na ruku? Nikola Selaković, ministar spoljnih poslova, je rekao da mi kao suverena država ne možemo da priznamo rezultate ovih referenduma, ali sa druge strane se postavlja pitanje kakve će se onda paralele povlačiti. I da li i dalje to što vi kažete važi i dalje da ko je jači, on donosi pravila? Pa eto, to je dokaz. Rusija je dokazala da ono što su oni uveli kao pravila treba da važi za sve. Odnosno i za njih, jer su i oni jedni od najjačih. Govorim, mi Srbija nikada neće biti da se saglasi sa agresijom na Ukrajinu iz principijelnih razloga i naravno naših pragmatičnih nacionalnih interesa. To je jedan aspekt. A drugi aspekt, ovi referendumi, ovo pripajanje Rusiji koje će slediti i posle odbrana te teritorije kao da je ruska, znate, to je totalno nova dimenzija. U svetlu onoga što je Putin rekao i kako to sve, što kaže, će izgledati u praksi, Zaporožje, Herson, Donjec, Luganjsk, četiri, dve oblasti, dve onako republike, kako se to zovu, već tamo, one će se pripojiti i onda je to legitimna odbrana ruske teritorije. Sve po principima kako je Kosovo i Metohija, odnosno toj neuspelom, to nakazno tvorevini, neuspelom projektu, ja sad, nije samo neuspelom, nego i nakazno tvorevina, jer to je stvarno neverovatno šta je prošlo kao neki sistem vrednosti. Znači, tamo se ne poštuju osnovna ljudska prava, zakoni ne važi, institucije ne funkcionišu, krše se svi sporazumi i to je neki sistem vrednosti za koga stoji Zapadna Evropa. Pa da li ih je samo... Ali sada kada ste sve to rekli, dakle, mi se držimo nekih principa, mi se držimo nekih stavova, mi se držimo tog međunarodnog prava i tako dalje, ali onda s druge strane, evo, dobijamo različite kritike i zapravo se sada ponovo postavlja pitanje da li smo mi na evropskom putu. Dakle, ta naša doslednost nas izgleda košta evropskog puta, jer evo, izvestilac Evropskog parlamenta Viola von Kramon je zbog potpisivanja plana konsultacija Ministarstva spoljnih poslova Rusije i Srbije upitala nije li to signal da se zamrznu pristupni pregovori sa Evropskom unijom. Dakle, sada u ovom trenutku naši odnosi sa Rusijom su zapravo vrlo, vrlo problematični. Problematični su zbog celokupnog dešavanja, to je jasno. Ali to košta nas putu ka Evropske unije? Pa košta nas, očigledno da nas košta, jer su pritisci veliki. Ali da vam kažem, slažem se sa gospodinom Miletićem, Evropi su puna usta demokratije, zaštite ljudskih prava i tako dalje. Šta je sa Kosovom i Metohijom? Tamo demokratije nema. Iako Kurti pokušava da, to je neka pseudodemokratija po meni, on pokušava da svoju vladu pred međunarodnom zajednicom predstavi kao demokratsku, kako bi im zamaglio vid i skrenuo pažnju sa nekih vrlo ozbiljnih problema, između ostalog i sa konstantnog urušavanja ljudskih prava Srba. Ali tamo demokratije nema. To je čist radikalizam u svim svojim oblicima. Sigurno da je Srbija sada na jednoj prekretnici zbog tih konstantnih pritisaka, ali mislim da treba da budemo pažljivi, da ne donosimo odluke proranjeno, da budemo pažljivi i da vidimo šta će najbolje biti za nas. Ajde da tako kažemo da je to moguće, ali koliko pameti sad još ostalo, vidjet ćemo kako ćemo se izboriti. Dozvolite samo oko ovih sankcija, pošto nisam tu dao svoje reči. Država mora da pomno osluškuje i procenjuje šta je naš nacionalni interes. I ona će dati završnu reč. To da se meni sviđa nešto ili se ne sviđa, da li smatram, to morat će državni vrh da preuzme tu odgovornost i mi da verujemo, jer do sad je pokazao državni vrh u kritičnim momentima da je spreman da na pravi način odgovori izazovima. Kako država bude se tu usmeravala, nama sledi samo da poštujemo to i da pratimo. Eto, to je prosto jedan recept koji sada nemamo. Tri put meri, a onda još dva put meri, pa onda još tri put, pa i onda. Ali ako imaš tada preseče država u određenom trenutku, vidimo da najavlja predsjednik Vučić neki stavovi će biti izloženi i tako dalje. Tu moramo ko jedan da stanemo. Ovo je trenutak kada ne radi se o dnevnoj politici, o pojedinim partijama. Ovde se radi o jednom zajedničkom stavu, o čvrstoj poziciji naroda naše države. Ona parlamentarna rasprava nije donela baš neko jedinstvo. To je naša snaga.